Dobro što gledala, znači pogledajte. Dragi gledalci, ono ste. Izvolite, pripremite se zato. Hvala, Pol. Mali Nik. Pa... Sanja! Hvala lepo, Sanja! Mogu da kažem da je fenomenalna zbog... fenomenalna baklje, tačno, tako da... Sad ćemo šta će biti, tako da... Kako vi vidite u sliku? Laž, nažalost. Ulažu novca. I na krepit. Nikad nikad. Nedelja u 21.